Tak, grad Prijedor ove godine uzeo učešće u danu bez automobila. Po 10. put učestvujemo, a ova akcija se organizuje 15 godina nazad u gradovima Evrope. Meni je zadovoljstvo što sam danas ovde, pogotovo što mogu vidjeti i mališane iz Krečkovske ustanove Čika Jova Zmaj, koji su takođe uzeli učešće. Takođe tu imamo i takmičane koji će voziti bicikl, pobednik će dobiti na poklon jedan bicikl. Takođe bih skrenula pažnju da Pirot ima puno automobila na ulicama i da bismo možda trebali da svi povedemo računa o zdravlju svih nas i da više vozimo bicikl kao i da pešačimo. A ono što je najveći prioritet, to je bezbednost dece. Dakle, deca u saobraćaju, takođe učesnici moramo povoditi računa i o njima. Saobraćajni školski centar je jedini takav centar u Srbiji koji postoji u Pirotu. Čak i uprkos tome što je on na neki način ukinut od strane Ministarstva prosvete prošle godine, volonteri škole Sveti Sava i dalje organizuju rad saobraćajnog centra i na taj način bezbednost dece je najbitnija jer oni kroz saobraćajni centar uče. Ja bih apelovala Ministarstvu prosvete da ipak nađe način da finansira rad ovog centra. Mi smo kroz projekte uspeli da pomognemo rad volontera i da neki način održimo kontinuitet u radu i mislim da bi takvi centri trebali da postoje ne samo u Pirotu nego širom Srbije, budući da u Pirotu na svu sreću nemamo nijedno nastradalo dete u saobraćaju. Tako da je to moja poruka za danas. Dakle, bezbednost dece pre svega, ali i zdravi život svih.